Dobar dan, ovo je podcast Živ Pečen, ja sam Aleksandar Petrović i danas ćemo govoriti o jeziku u medijima. Moj gost je novinar i pisac Miroslav Turudić. Dobrodošli. Bolje vas našao. U knjizi Mučenje jezika vi ste jedan deo odvojili o Novosadskom dogovoru iz 1954. godine. Da. Tu ste govorili, to je bio dogovor između srpskih i hrvatskih lingvista da se ujednačava jezik i sada mi smo prihvatili zarez koji je trajao umesto naše zapete, nije ni naša, ona je ruska. Da. Ali mi smo to prihvatili od 1993. godine, čak se i kasnije ona koristila. Vi ste to kritikovali u knjizi, za razliku od hrvatske strane koja je umesto svoje točke, trebalo je da prihvati tačku, kratko je to bilo, pa su oni vratili na svoju tačku. Međutim, ono što mene interesuje, bili ste protiv tog zareza 90. godina. A šta ćemo sa drugim hrvatskim rečima? Znači, ima mnogo kroatizama koje su kod nas potpuno odomaćene i prihvaćene, kao što su upala, mučnina, prehlada, rasveta, ples, znatiželja, čak i svetonazor. Mi za svetonazor čak i nemamo... Nemamo sopstveno. Nemamo, možemo opisno samo da je prevedemo. Kako ste se vi kao urednik 90. godina, da li ste vi gledali te reči da ne upotrebljavate ili da budu stilska zamena? Moramo prvo da razjasnimo zarez i zapetu. Vi ste potpuno u pravu. 54. godine intelektualci, istaknuti pisci uglavnom, hrvatski i srpski, su postigli taj takozvani Novosadski dogovor, koji je posle izrodio stvaranje rečnika srpsko-hrvatskog jezika, koji dan danas izlazi, 21 tom je izašao. Zagrebčani su prestali da ga odavno štampaju. Mi smo nastavili da ga štampamo i dalje pod firmom rečnik srpsko-hrvatskog jezika. Da. Ja mislim da to nije loše. Kasnije, ako treba, obrazložit ću i zašto. Tada je također počeo rad na novom pravopisu. Pošto su i Hrvati imali svoj pravopis koji nije bio bog zna kakav, a i Srbi su imali onaj pravopis negde iz oko Prvog svjetskog rata Belićev, koji je bio dosta nepotpun, tako da je na kraju napravljen 1960. godine zajednički pravopis srpsko-hrvatskog jezika, da, koji je zvanično usvojen i tako dalje, promovisan. Međutim, kasnije, posle deklaracije o hrvatskom jeziku, ja mislim to je bilo 87. godine, ranije, 67. izvinite, molim vas, kad je nastao raskol u stvari između srpskih i hrvatskih intelektualaca, zapravo pisaca i lingvista, kad su zapravo Hrvati na neki način se odvojili od srpsko-hrvatskog jezika i prestali, recimo, da učestvuju u pravljenju tog zajedničkog rečnika. Mi smo ostali i dalje na istom pravopisu, kasnije su Hrvati i svoj pravopis napravili. Mi smo ostali na istom pravopisu i na istom rečniku. I taj pravopis je zapravo važio negde do početka 90. godina. 93. i 94. su se pojavila 3 pravopisa. Da. Jedan je uradila Matica Srpska, drugi je uradio poznati lingvista Dešić i treći je uradila grupa autora, profesora na fakultetu u Nikšiću, u Nišu i u Beogradu. Ja ne znam tačno kako se zovu ti ljudi, zaboravio sam imena. Jedan od njih mislim da je... Evo, Radoje Simić, Živojin Stanovičić, Branislav Ostojić, Božo Ćorić, Miloš Kovačević. Oni su napravili taj treći pravopis, zapravo predlog, koji nije usvojen zapravo ni Dešićev,
mada je on dobio povoljne ocene i na kraju je usvojen zapravo. Ne usvojen, nego oktroisan, treći pravopis Matice Srpske i to odlukom tadašnjeg ministra prosvete koji se, ne znam, zaboravio se ime, a koji se prezivao Mladenović. Sad, taj pravopis je usavršavan kasnije, tako da smo dobili već, ja mislim, 4. ili 5. izdanje 2021. objavljeno 4. ili 5. izdanje i novinano tog pravopisa, koji je po mojoj oceni dosta solidan, ima nekih nedostataka, naročito u spajanju i odvajanju reči, u još nekim detaljima. Ima, pričat ćemo o tome. Ali mislim da je jako dobar. Jedina šteta je što zapravo on nije usvojen na regularan način. I na kraju krajeva, ako hoćete, moglo bi se slobodno reći da je pravopis srpsko-hrvatskog jezika i 60. godine i dalje na snazi. Ali neko bi rekao da u stvari i ovaj pravopis je naslednik tog pravopisa. Jer kako je Radoje Simić u predgovoru za srpski pravopis, evo ja ću čak ću je pročitam, kaže, preporučljivo je pisati DS u reči predstava, jer se tako govori. Za razliku od... A onda posle toga kaže, 1993. godine javnost je iznenadila nova matičina verzija pravopisa srpskog jezika, koji je umjesto da se vrati tradiciji, obeležila korak dalje u etimologizaciji i otklonu od srpske pravopisne tradicije. On je smatrao da smo mi praktično prihvatili ovo hrvatski, praktično ovaj etimološki korenski pravopis, a da naš... Korijenski, što bi rekli. A da u stvari naš fonetski mi negde smo ostavili po strani. Mislim da je to greška, po mom sudu to je greška. Mislim da nema nikakvog osnova da se tvrdi da je taj novi pravopis koji je napravila Matica Srpska se oslanja na hrvatski pravopis. Mislim da su s druge strane, malo čas smo razgovarali da ćemo pričati o nekim kroatizmima koji se pojavljuju u srpskom jeziku, pa mogu da kažem između ostalog da Srbi u stvari nemaju pojma da su mnoge reči za koje misle da su kroatizmi zapravo srbizmi, samo što smo ih mi napustili u neko vreme, a oni su počevši od naziva meseca. Naziv meseca Sveti Sava je upotrebljavao ne januar, februar i tako dalje, nego siječanj, veljača i tako dalje, kao što je Sveti Sava upotrebljavao tisuću, a ne 1000. A ako hoćete, ti navodno kroatizmi koji se vraćaju u naš jezik nisu kroatizmi. Reč obitelj, na primjer, koja je za naš kroatizam, nije kroatizam uopšte. Vi u liturgiji pravoslavne crkve nećete naći porodicu, nego ćete naći obitelj, svetu obitelj. Isus Hristos, Bog Otac, Bog Sin i Sveti Duh i Marija su sveta obitelj, a ne sveta porodica. Htio sam vidjeti, a vi kad ste bili urednik 90. godina, koliko ste se pravopisa pridržavali? Ja sam se pridržavao uglavnom starog pravopisa iz 60. godine, jer to je bilo vreme kad je bila velika polemika oko ova 3 pravopisa o kojima smo mi pisali, kloneći se da se opredeljujem za bilo koji od ta 3. Međutim, mislim da je najpribližnije to kako sam ja pisao bilo u ovom pravopisu iz Matice Srpske. S tim što nisam pisao nažalost zajedno, nego nažalost
odvojeno, što je do skora bilo i preporučljivo. Jeste, sada je spojeno. Između ostalog, sada je spojeno. Vi ste baš u knjizi osvrnuli na to odvojeno spojeno pisanje, pa ste kritikovali jednog profesora koji je pisao usred je pisao odvojeno. U stvari ono usred, nasred, posred trebalo je da spoji. Apsolutno. I to je u matičnom pravopisu tako i to je okej. Ali matični pravopis ima jedan problem, to je što u matičnom pravopisu ima jedan problem, to je što preko puta ima samo odvojeno pisanje. A, na primjer, usput ima i usput, kao uz drum, i usput, to mi je bilo usput. A preko puta, preko druma, ali ako kažem da on je komšija preko puta, kako da pišem? Pa morate pisati odvojeno, zato što je tako piše u pravopisu. Da se razumemo. Jeste i vi tako kad ste bili urednik rekli kako piše u pravopisu, tako mora? Tako mora da se piše. U javnom govoru i javnom pisanju, dakle u novinarstvu, morate se držati pravopisa. Bez obzira što ja i dalje smatram da ovaj pravopis koji je važeći u ovom trenutku nije usvojen onako kako bi to nalagalo razum, to jest da ga usvoje sve relevantne institucije koje se bave srpskim jezikom, od univerziteta do Akademije nauka, do Vukove zadužbine, do Sitejeve zadužbine i tako dalje. Međutim, bez obzira što je on oktroisan, dakle, što ga je oktroisao jedan ministar, koji je i zaboravljen već, morate ga se držati. Jer ako se ne držite njega, onda ste u haosu. Onda nema ničega, onda ste, bolje držati se tog pravopisa, nego izmišljati svoje pravopisna pravila. Pa dobro, ali što ste mi malo rekli, nije savršen, ni rečnik nije savršen. Vi ste kritikovali tog istog profesora koji je sebe rekao da je srbista. Vi ste rekli, ali ta reč nema u šestotomniku Matične srpske. Ima ga, kasnije su uveli u ovom jednotomniku. Dobro, u jednotomniku, zato ja nemam jednotomnik jer sam smatrao da nema potrebe. Inače sam dao silne pare na knjige i rečnike, između ostalog imam i hebrejski rečnik čak. Dakle, pošto imam 600-tomni rečnik, onda bilo mi je glupo da bacam pare na jednotomni, kad mogu sve naći u 600-tom. Eto, vidite, nisam mogao da nađem to. Ali to je kompromis, u stvari. Mada rečnik se osvežava. Osvežava se. Obogaćuje se, prema tome nije ništa čudo. Nego ja čekam sada 22. ili 23. tom akademijinog rečnika koji ja imam i ljubomorno čuvam i kupujem. I jedva čekam kad će konačno da izađe, pa ćemo onda vidjeti da će... Problem će biti što će biti, onda će oni prvi biti zastareo. Ne, nego će veći problem biti što ću ja možda dotle da... dok ne izađe. Ali ajde, taman poslo. Činjenica je da to sam hteo da vam kažem oko obogaćivanja rečnika, da rečnik mora da se obogaćuje, jer dolaze mnoge reči sa strane, prave se neologizmi, odnosno kovanice, koje su prihvatljive, obično to rade dobri pisci, ali od njih se to uzima. I na taj način treba da se obogaćuje rečnik, što recimo svake godine radi oksfordski rečnik, a mi ne radimo. Mi ne unosimo nove reči i svake godine oksfordski rečnik ima separat sa novim rečima koje su uvedene u zvaničan rečnik. Engleski, mi nažalost nemamo i dalje to, nego eto. A da li biste vi u medije... Da li bi svi dozvolili medijima da koriste i da se naravno stavi u novi rečnik, hejtovanje i lajkovanje, koje su danas toliko zastupljeni? Ja lično ne bih upotrebljavao to, ali nemam ništa protiv tih reči, jako mi rogovatno zvuče, mislim. Ali pošto ja već sam
tu blizu 90. decenije, nemam pravo da se meša mnogo u posao mladih ljudi koji će u krajnjoj liniji biti zaduženi da obogaćuju rečnik. Da, šta ćemo sa svako malo? Svako malo su donali... Mislim da ta sintagma ništa ne vredi, ništa ne kaže... ali mnogo se koristi. Pa koristi se u kolokvijalnom jeziku, dakle, ali... Ući u medije. Ušlo je u medije, nažalost. Nije mnogo, ali ulazi. To zavisi od urednika. Da li će urednici da puštaju, da urednici u moje vreme ne bi to puštali, sigurno. Da. Pogotovo u večernjim novostima u kojima sam ja proveo ceo radni vek, gde mi nismo imali lektore, ali nijednog, ali su urednici bili izvanredni poznavaoci jezika. Rekao sam vam već da je između ostalog tu su radili Slobodan Selenić, Brana Petrović, veliki poeta, srpski, Libero Marconi, alijas Slobodan Marković, Žarko Komanin, dramski pisac, Mija Ilić, dramski pisac koji je u televiziji posle nastavio karijeru. Da. Tako da mislim da su tada urednici bili mnogo, čak i novinari, mnogo spremni, ne zato što sam ja omatorio i što ono vreme u kome sam ja bio mlad, što je bilo idealno, nije bilo idealno, daleko od toga, ali u to vreme su u novinarstvo dolazili najbolji predstavnici generacija u gimnazijama sa studija i tako dalje, tako da je konkurencija bila izuzetno velika i mogli su da prođu na konkursima samo najbolji. Međutim, bojim se da sad u novinarstvo dolaze ljudi kojima novinarstvo nije velika ljubav kao što je nama bila, nego jednostavno ili uhljebije ili mogućnost za dobru zaradu, ali novinari dobro zarađuju samo ako su propagandisti u nečijoj službi. Da. Međutim, to se kosi sa nekim osnovnim pravilima kodeksa novinarstva. Jeste. Htio sam ovako. Naš jedan najvećih lingvista Milka Ivić 89. godine je rekla da ni jedna žena dekan za sebe neće reći da je dekanica. Da. Prošlo je od 20 godina kasnije, to je rekla 89. 20 godina kasnije stvarno su, da li su dekanice, da li su dekanke, uglavnom to ima. Kako da ne? Vi ste pisali šaljivo o biznismenkama i to 99. godine. Yes. 2007. u ovom izdanju Jednotovniku pojavila se biznismenka. Nemojte reći. Jeste, nema tu, ima u rečniku, u Jednotovniku. I sada vas pitam, da li je u pitanju jezička evolucija ili nametanje? Pa ja ne znam, što se tiče ovih ženskih profesija i ženskih tih titula i svega ostalo, ja sam protivnik toga. Da. Ja mislim da je to forsiranje i da je to, kako bih rekao, podleganje jednom trendu koji je došao, naravno, iz Evropske unije, a to je da se pod svaku cenu ženama moraju smisliti odgovarajuća imena za njihove profesije, za njihova zvanja i tako dalje. To je prilično apsurdno, jer i mislim da većina lingvista je protiv toga. Jer vi, ako hoćete nešto na silu da uvedete, to nikad ne opstaje. To će samo po sebi da se izgubi. Molim vas... Ali vidjeli smo i zakonski će to, ima ovaj zakon o rodnoj ravnopravnosti. Taj zakon o ravnopravnosti ne može da utiče na jezik. Mislite, ne može da se nametne? Ne može. Aha, dobro.
Ja mislim da ne može da se nametne, ili smo onda mi prodali sopstveni jezik za politiku. Da. Jer to je čista politika, ništa drugo. Da. Ja nemam ništa protiv tamo gde je logično da budu ženskina profesorka ili profesorica, svejedno, lekarka, to su ona zanimanja sa kojima smo u stalnom kontaktu, kao građani, kao potrošači, prodavačica i tako dalje i tako dalje. Ali pisati recimo otorinolaringološkinja ili laringologica ili je smešno. Ono prvo mi kažemo škinja, a ovo sa nja, to je tako u Hrvatskoj. A ne, ali koji nastavak da sprovedemo? Kad imamo nekoliko nastavaka. Pa otprilike u ovom vodiču koji je pod pokroviteljstvom Moepsa, oni tu stave i jedan je preporučljiv, ali svi su praktično dozvoljeni. Pa zato što mi imamo nastavke u ženskom rodu, nekoliko nastavka. Inja, Ica i tako dalje. Kinja, Borkinja, mislim borac, Borkinja, smešno. Ili recimo kako ćete da stavite ženski đak? Đak, recimo. Đačica. Kako ćete kupac da? Kupica. Izvinite, malo i vulgarno deluje. Kako ćete čovekoljubac? Čovekoljubica? Pa vjerojatno čovekoljubka. Mislim. Akademik, kako ćete... Akademkinja. Akademkinja, jel? A zašto ne akademica? Pa verovatno može i tako, zavisi kako se usvoji. Mislim, ne znam, to ne vodi ničemu. Ja mislim da bi najbolje bilo da se političari dogovore sa lingvistima i da se povinuje njihovim rezonskim predlozima. Inače, ovo ni na što ne liči. Vi ćete sad na televiziji vašu recimo morati da upotrebljavate reč otorinolaringološkinja. Pa izvolite. Da. Ne znam da li će vas slušati. Vi ste se u knjizi isto ste govorili o previše upotrebi imenice lice. Jeste. I to je bilo uzimanje iz sudsko-policijskog rečnika. Jeste. Međutim, samo lice nije toliki problem. To je metonimija, prenos sa celine na deo, pa imamo za konja, kažemo, grlo. Zašto čoveka ne smo rekli lice? Sad jedino, da li je problem samo to lice ili je problem što se to previše koristi? Pa prvo, problem je što ga previše koriste novinari. Meni je logično da ga koriste policajci. Da. Ali znate šta, u svoje vreme kad smo bili na konferencijama za štampu u policiji, mi smo morali da ih prevodimo ono što kažu, da bi naši čitaoci razumeli šta hoćemo, šta hoće naši policajci. Dobro, više zbog lepote govora. To je tačno. Možete da kažete i osoba i to. Da. Ali zašto kad su i lice i osoba ljudi? Zašto izbegavate reč čovek, recimo? Pa dobro, obično će se u medijima reći osoba. A zašto ne kažete čovek? Kad je to najadekvatnije da upotrebim tu stranu reč za koju mi imamo sopstvenu, ali nemamo superlativ. Da. Odgovarajuće. Dakle, to odgovara, mislim, čovek kako to gordo zvuči, ili to Lenin, neko ako se vera. Ja ne znam. Mislim, pravimo neke eufemizme bespotrebno. Ja sam recimo juče na jednoj televiziji gledao jedan prilog u kome novinarka razgovara sa jednim
da li je predsjednik Crvenog krsta Beograda ili tako nešto, uglavnom razgovaraju o otvaranju novog, kako bi se reklo, prenoćišta za beskućnike. I taj sagovornik lepo kaže da tom prenoćištu za beskućnike će biti toliko i toliko mesta, ne znam, ovo, ono. A novinarka sve vreme upotrebljava sintagmu osobe u situaciji beskućništva. Dakle, upotrebljava 4 reči da bi objasnila nešto što može jednom reći da kaže. Beskućnik. Ona misli verovatno da ovom sintagmom neće uvrediti ljude koji nemaju gde da spavaju, rekavši da su oni u situaciji beskućništva. Znači nisu beskućnici, nego su u situaciji beskućništva. Da. A zapravo su beskućnici. Ista je situacija. Isti je slučaj i sa osobama sa invaliditetom, odnosno invalidima. Apsolutno. Ja ne znam, ja nikad nisam, mislim da sam upotrebio, možda ne u ovoj knjizi, ali kasnije, mislim da sam upotrebio i da sam baš pisao moram bi da pogledam u dokumentaciji, o invalidima i osobama sa invaliditetom. Da. Jer ljudi smatraju, to su opet recidivi toga što nam šalju iz Evropske unije, da se prilagodimo, između ostalih i u terminima njima, osobe sa invaliditetom su invalidi. Da. Ne može biti drugčije. A kako onda sa ratnim vojnim invalidima? Da, to pogotovo. Tako da, ako već birokrate upotrebljavaju taj rečnik, novinari ne bi smeli da upotrebljavaju i morali bi sve vreme da ih prevode. Ali verovatno će biti verovatno će neko da kaže, a zašto to niste? A nekog vređate. Pa sad znate šta? Zbog toga, pritisak je novinarima. Kako je bilo kako je bilo kad ste vi bili urednik? Jel bi bio taj pritisak da nešto... Ne, nije bio pritisak. Naprotiv, novinari su se trudili, a ako ne, onda su se njihovi urednici trudili da sve što napišu bude razumljivo ljudima koji čitaju. Čitaocima. Da li će se invalid uvrediti, ako ga tako nazovemo, a ne osoba sa invaliditetom? Ne verujem. Ako vi kažete čoveku da je invalid ili da je hendikepiran... Da li je to danas dobilo i neko pogrdno značenje? Pa pazite, u suštini da, invalid znači onaj koji nema vrednost. Valid je vrednost, vredan. Ali mi smo namerno, naši stari su namerno tu stranu reč ubacili u naš rečnik, da se ne bi uvredili. Ima profesor Milorad, ko je bio profesor? Egon Fekete. Koji se bonac inače. Egon Fekete je pisao imenici slepac. Da. I on je rekao kako upotrebiti slepac za slepog čoveka kada danas slepac ima to pejorativno značenje. Ne. Ovo moguće, ja nisam to čitao kod Egona, iako smo se mi dobro znali i uvažavali smo se. Slepac ima dvostruko značenje. I čovjek koji je slep, znači koji ne vidi, ili drugo značenje, onaj koji nema ništa, koji je bez dinara, bez siromah, u tom smislu. Da. Pa slušajte, ima lepih reči, ima ružnih reči, ali ako su ružne reči odgovarajuće za ono što se događa ili što postoji ili što će se dogoditi, onda bojim se da nemate izbor, osim ako ne nađete pogodan sinonim. Evo sad ću reći ovako. Svakog Vaskrsa
pošto sam ja lektor pre svega na portalu RTS-a, i napišu mi novinari kucanje jajima. Ja se pravim da to nisam video, zato što je netačno, ali kako promenim? Sad tu se lingvisti kažu ne može, mora da bude tucanje jajima. Ali ja kao pristojan čovek i naši čitaoci naših portala su pristojni, može to da nam bude... Ne znam, Ipak da li je preovladalo skaredno značenje? Evo, ja ću još jednu stvar ću vam reći. Evo, sad malo što sam pomenuo, mada prošli put greškom, sad namerno, Milorada Telebaka, profesora, koji je rekao, ja ću uvek koristiti, evo, meni sad neprijatno to da kažem, ali je rekao, ja ću uvek koristiti tucanje, pušenje i karanje, jer te reči imaju normalno značenje, ja sam lingvista, nisam freudista. Jeste, ali... Da li ste vi kao urednik dopuštali da se te reči koriste? Ne verujem. Prvo, nisam s tim rečima kao urednik, nisam imao, čini mi se, o kucanju jajima su pisali drugi, mlađi novinari. Aha, ali isto bilo kucanje? Ne mogu da se setim. U tim nekim delikatnim situacijama pokušavao sam da nađem sinonime ili neke izraze, kako bih rekao, okolišne, da bih izbegao nešto što bi možda moglo da liči na vulgarnost, jer u neko moje vreme se vrlo ozbiljno pazilo na to da se u novinama ne upotrebljavaju izrazi koji su danas, rekao bih, čak odomaćeni i koji su ružni, jednostavno, jer neki ljudi su osjetljivi na to. Tako da, evo kažem, ja nisam za naturalističko pisanje u novinama. Ipak su novine i, mislim, mediji nešto što ulazi u familiju, dakle, što gledaju, slušaju ili čitaju deca od, ne znam, 8., 9., 10. godine do nas matori koji smo takođe možda s obzirom na vaspitanje gadljivi na nešto što nije prijatno ili što je ružno. Da vas pitam, evo kad smo već kod Uskrsa, odnosno kod Vaskrsa, vi ste u knjizi zamerali novim vernicima da koriste, umjesto da kažu Hristos Voskrese, Vaskrse, da kažu srećen Uskrs. Da li vi danas jednostavno pravopisni priručnici kažu da to može, kažu to je narodni pozdrav? Pa vidite, ja sam inače jedan apsolutno razbigoćen intelektualac, rekao bih, usudio se da kažem da sam intelektualac, koji smatra da crkvu treba odvojiti od države. Dakle, ali i bukvalno u svim aspektima. Dakle, i u javnom govoru. Znači, ja nemam ništa protiv da se u crkvi da se svi oslovljavaju ovako ili onako, da koriste sve ono što je leksika crkvena, ali nisam za to da se to koristi u javnim glasilima, odnosno u medijima. Da li dalje mislite da interes i interesovanje ne mogu da se koriste kao sinonimi? Ne mogu. Ali, na primjer, Ivan Klein je rekao mogu. Pa Ivan Klein je inače, rekao bih, moj dobar poznanik, ne prijatelj. Mi smo Zemunci. Da. I on je Zemunac i ja sam Zemunac. Iako smo se pazili, on je izredan lingvist, njegovo je pravo da smatra da to mogu biti sinovi. Verovatno je smatrao da je sad to već postalo uobičajeno. Da, ali on ima autoritet koji ja nemam. Prema tome, njega će poslušati, a mene neće. Da. Ja sam samo jedan mali novinar koji je u jednom trenutku osjetio da treba
malo podučiti svoje kolege dobrom jeziku i zato sam i počeo da pišem ove kolumne, najpre povremeno, a na kraju su to bile kolumne koje su izlazile jednom nedeljno. I pošto nismo rekli na početku da je ova knjiga objavljena 1900... Zaboravio sam ja to da kažem. Mučenje jezika. Mučenje jezika. I to je zanimljiv naslov, mučenje jezika, istovremeno kao da mi mučimo jezik zato što ga ne znamo, ali to M je u zagradi, u stvari mi ga i učimo. I možete reći, bez muke nema nauke. Jeste. A moj veliki prijatelj koji je govorio na promociji 98. godine, poeta Pera Pajić, čuveni pesnik naš, je rekao da može da se shvati kao mučenje jezika, odnosno ćutnja jezika. Aha. Dobro. Tako da, i kažem, neki 4 ili 5 godina su te kolumne izlazile, negde do 2001. Kasnije sam prestao da ih pišem, ali to ne znači da i dalje nebesnim kad čujem koje kakve gluposti na televiziji ili pročitam u novinama. Da, baš pominjali ste... I zasvrbe me. Pominjali ste pleonazme. Yes. A da li ste bili, naravno pleonazmi, siđi dole, popli se gore, to tamam posla. Ali vi ste kritikovali Sat vremena. Jesam. Ali sad pominjem ponovo Ivana Klajna. On je rekao da sat vremena nekad je neophodno. Jer nekad može, pa kao treba mi sat vremena. Treba mi 1 sat. Pa dobro, dodaje se jedan. Sat vremena i 1 sat, pretpostavljam. Ali on je rekao da nekada zbog razumevanja rečenice može da se dozvoli da se kaže sat vremena. I danas će velika većina ljudi meni je to smešno, moram da priznam. Ne može da bude sat težine, sat prostora. Vi kažete kilogram težine ili samo kažete kilogram. Ali ovdje može zbog razumevanja rečenice nekada potrebno. Ne znam. Onda niste... dobar sastavljač rečenice. Jer uvek sve se može lepo sastaviti i bez sata vremena. Dobro. Htio sam nešto da kažem o uticaju engleskog na srpski. Danas je to preterano. Preveliki uticaj, više negativan nego pozitivan. Vi ste pisali o pasivu. Jesam. Nekada i urednici traže, odgovara možda da bude na prvom mestu nešto šta je rečeno ili urađeno, pa onda na kraju kažemo od strane, pa onda... Ali, s druge strane, i pasiv je i zabeležen u našim gramatikama. Jeste. Pa i to od strane zabeleženo. Jeste, ali svi lingvisti uglavnom preporučuju da se kod nas koristi pasiv. Jer našem jeziku... aktiv, da. Jer našem jeziku to odgovara, a ja bih dodao da i našem srpskom temperamentu, čojstvu i junaštvu to odgovara. Pre nego pasiv. Pogotovo u situacijama kad vam recimo novinar napiše taj je pregažen od strane autobusa. To su idiotizmi koji ne smeju da se tolerišu, ali nažalost ta sintagma od strane se stalno upotreba i sve više i više. Jer mislim da je to pod uticajem baš engleskog jezika, kome to i pasiv i pripada, mnogo više nego... To je najčešće ta neka spoljno politička redakcija kad oni prevode i onda ostaju vjerojatno i u brzini to ostanu pasivne konstrukcije. Kritikovali ste i medije, mnogo koristimo medije i sad baš sam o tome razmišljao da mi čak u tekstovima više nemamo konferenciju za štampu i konferenciju za novinare. Baš imamo samo stalnu konferenciju za medije. Pa vidite, mi smo zvali to KZŠ, konferencija za štampu, zato što je štampa bila tada u većini. Ali može to za novinare da bude? Može za novinare da bude, a s tim što, vidite, pojam medijum
Ja sam dugo o tome razmišljao, mislim da sam i u svojoj knjizi preporučio da se govori. Znate kako, nekad su štampu i televiziju i radio krstili čekajte, moram da se setim tačno sintagme te iz socijalizma, sredstva informisanja. Da. Pa sad sredstvo informisanja možeš da se protumači i na ovaj i na onaj način. Da. Jer ako ste vi nečije sredstvo da biste informisali, onda ste u nekoj zavisnoj poziciji, a onda od slobodnog novinarstva nema ništa. Ja. Da. Onda se prešlo na javna glasila. To je prihvatljivije, ali opet ne odražava do kraja suštinu, dakle, novina, televizije, radija, moram da nabrojim tako. I mislim da je najbolje upotrebljavati reč medijum, mada medij, bez mada je medijum sredina u stvari na latinskom i nema baš nekih ovako bliskih, kako bih rekao, veza sa medijima u ovom smislu, o kome govorimo, ali znate šta, ni objekt ni subjekt imaju potpuno drugčije značenje u latinskom nego što imaju u našem jeziku. S tim što držim da jezik ima pravo da prilagodi određenu tuđicu ili varvarizam, neka se govorilo varvarizam. Pa i danas u svom jeziku i svojim potrebama. Nemam ništa protiv toga. Ali ako se već u originalu nešto upotrebljava, onda mora da bude u originalu. Zato ne može da bude Nachtkasten mora da bude, a ne Nachtkasna. Aha. I iz francuskog ne može da bude garnišna, nego karniša. Karniša, da, naravno. Da. Mada niko danas karniša, samo u rečnicima ima. Pa ima i kod mene. U mom razgovoru u porodici, kad treba da kupimo karnišu. Ali vas prodavci razumeju? Moraju. Nemojte podcenjivati prodavce. Jako nisu lingvisti, oni jako dobro znaju kad treba da prodaju nešto. Da. Vi ste u knjizi kritikovali i transkripcije, pa ste rekli da mi smo transkribovali ime jedne žene, Monika Levinski. Da. Vi ste da to rekli kao da je Poljakinja. U stvari treba bude Luinski. Luinski. Kako ćemo kod transkripcija? Da li ćemo uzeti ono što je uobičajeno ili ono što je pravilno? Kako ste vi kad ste bili vi kao urednik? Ja sam prevodio na srpski i pisao ćirilicom. Da, ili latinicom, svejedno. Ali kako ste tada, da li je bila Monika Levinski ili Luinski? Levinski. Zato što je Levinski kao Amerikanka. Da. A Levinski je kao Poljakinja. Ali ona je Amerikanka. Pa sad, ona jeste Amerikanka, ali poljskog porekla. Aha. I mislim, pošto, kako bih rekao, mi imamo tu mogućnost da čitamo kako je napisano i da pišemo kao što se govori, jel? Onda imamo i tu mogućnost da govorimo onako kako je i u originalu. Bez obzira kako se to izgovara u nekom drugom jeziku. Da. Mi nju shvatamo kao Poljakinju jer ima poljsko prezime, jel? I onda je normalno kako se izgovara u Poljskoj da je tako izgovaramo. Da. Da se pitam, koliko se jezik promenio od 99. godine do danas? Da li ste zadovoljni ono što ste vi savjetovali novinare? Da li su novinari to ispunili? Da li je danas bolje? Da li je gore? Nažalost nije. Ja sam već rekao
da su novinari nekad bili mnogo obrazovaniji nego što su danas i da su u novinarstvo dolazili najbolji predstavnici svojih generacija. I da danas u novinarstvo dolaze tako, kako to kažu s kolca i konopca, da se zaposle ili radi neke druge sinekure, sasvim svejedno. Da. I da više tog entuzijazma i ljubavi prema profesiji kojom se bave, nema, kao što je nekad bilo. Ja ću vam to dokazati uzevši samo jedne novine današnje i jedne novine od pre 20 godina, pa da napravimo analizu pa ćemo vidjeti bilo koje. Izaberite koji dan ove godine i koji dan pre 20 godina, vidjet ćete da ćemo napraviti jednu analizu koja će vam pokazati da je novinarstvo prilično palo, pogotovo što je činjenica da se kodeks novinarski koji je usvojen, koji su usvojila oba udruženja, više apsolutno ne poštuje. Vrlo retko se poštuje i u retkim prilikama. Da više nema, kako bih rekao, oslanjanja na istinu, nego na zamišljenu istinu ili na istinu kako mi hoćemo da je prikažemo, da bismo bolje prodali svoj list ili svoju televizijsku emisiju. Da. To je jasno kao dan. Čak i u pisanju, evo ja recimo gledam stalno, ne volim da gledam portale, podcaste i tako dalje. Više volim da pročitam ili eventualno da čujem to na televiziji. Ali sport, pošto volim sport, gledam preko tih portala. Znate šta, vi hoćete da čujete informaciju i imate naznačenu u naslovu, a onda morate da pročitate 10 pasusa da biste došli do toga što je načeto u naslovu. Nema više nečeg što je bilo ranije neprikosnoveno u novinarstvu, da u prvoj rečenici, u prvom pasusu morate da odgovorite na 5, odnosno 6 pitanja poznati. Da. Ko, gde, kad, kako i zašto. Toga nema. Ali to neznanje ili je u pitanju se promenila neka strategija? Ne, nije ni strategija, nije ni neznanje, nego je jedna opasna, kako bih rekao, bolest koja je uhvatila žurnalistiku, a to je da ljudima koji dolaze i imaju mogućnost da rade u medijima, draže da počnu da odmah pišu komentare, a ne da prvo pišu vesti. Jer vest je teško naći, a komentar nadrljati nije uopšte teško. Da. Samo sam još nešto htio da vas pitam. Da li je Novak Đoković broj 1 i najbolji ikad? Pa naravno. Mogu da kažem pouzdano. Ali možete to lepše reći, zbog toga vas pitam. Aha. Jer u medijima se tako kaže, a onda to lingvisti kritikuju. Ne bi. Ja samo govorim o činjenicama. Ulepšavati činjenice, mislim... Da, ali da bude da je prvi, da je najbolji svih vremena, kako bi se rekao, kako bismo to mi rekli, i da kažemo da je ne broj 1, nego prvi na listi najboljih tenisera. Pa najbolji svih vremena, to je dovoljno reći. Da. A sad izmišljati neke nove superlative, teško može. Samo može da se, pa evo, pročitajte, uzmite pa počnite da čitate malo te sportske informacije na portalima raznim, na sport klubu i tako dalje, pa ćete se siti nasmejati, pa će vas razgaliti.
Hvala vam na razgovoru. Za podcast Živ pečen govorio je novinar i pisac Milorad Turudić. Miroslav Turudić, izvinite. Vidimo se uskoro. Živ.